Odbora za spoljne poslove i predlažem dopunu dnevnog reda, a to je razgovor sa novoimenovanim ambasadorom Republike Srbije u Ujedinjenom Kraljevstvu, gospodinom Ognjenom Pribićevićem, pre odlaska na diplomatsku dužnost. Molim da se glasa o dnevnom redu sa predloženom dopunom. Ko je za? Ko je protiv? Ima li ko uzdržan? Konstatujem da smo izglasali dnevni red za 25. sednicu odbora, a sada predlažem usvajanje zapisnika sa 24. sednice odbora za spoljne poslove. Ko je za? Ko je protiv? Ima li ko uzdržan? Konstatujem da smo izglasali usvajanje zapisnika sa 24. sednice odbora za spoljne poslove. Sada prelazimo na raspravu po tačkama usvojenog dnevnog reda. Prva tačka inicijative za posete. Pre svega imamo poziv za učešće predsednice odbora za rad, socijalna pitanja, društvenu uključenost i smanjenje siromaštva na sastanku predsednika odbora za rad i socijalna pitanja u okviru parlamentarne dimenzije predsedavanja Litvanije Savetom Evropske unije od 10. do 11. novembra 2013. godine u Vilnusu. Poziv za učešće dobila je predsednica odbora Milica Dronjak. Reč je još o jednom sastanku u okviru parlamentarne dimenzije predsedavanja Litvanije Savetom EU. Troškove učešća snosila bi Narodna skupština. Odbor je dao saglasnost da predsednica... To je znači predlog i molim da se izjasnite. Ko je za? Ko je protiv? Ima li ko uzdržan? Prelazimo na sledeću inicijativu. To je inicijativa Parlamentarne skupštine Saveta Evrope za organizovanje regionalnog seminara na temu uloge parlamenta u borbi protiv korupcije u Narodnoj skupštini Republike Srbije 29. novembra 2013. godine. Odeljenje za podršku projekata Saveta Evrope iznelo inicijativu za održavanje ovog regionalnog seminara u cilju podizanja svesti poslanika o mehanizmima u borbi protiv korupcije u parlamentima. S obzirom da se Komitet za pravila procedure Parlamentarne skupštine Saveta Evrope bavi ovim pitanjem, tražena je i podrška tog komiteta za održavanje prve serije seminara na tu temu. Imajući u vidu da je član Srpske delegacije Parlamentarne skupštine Saveta Evrope Nataša Vučković predsednica tog komiteta u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, Narodnoj skupštini Republike Srbije je ponuđeno da bude koorganizator jednodnevnog regionalnog seminara na temu sredstva koje su dostupne nacionalnim parlamentima u borbi protiv korupcije 29. novembra 2013. godine. Na seminaru bi učestvovali poslanici iz jugoistočne Evrope, po 4 poslanika iz Albanije, BiH, Bugarske, Grčke, Makedonije, Rumunije, Srbije, Hrvatske i Crne Gore. Izvestioci Parlamentarne skupštine Saveta Evrope, eksperti GREKA, OECD-a i OEPS-a, najveći deo troškova bi snosio Savet Evrope. Obaveza Narodne skupštine Republike Srbije bi bila da se obezbedi sala za 50 učesnika sa 2 kabine za prevođenje i 1 obrok za učesnike. Odbor je takođe dao saglasnost za organizovanje ovog seminara i ko je za? To je bilo ovde u Beogradu. Da, 29. novembra, da, nego je predugačko više. Ko je protiv? Ima li ko uzdržan? Prelazimo na sledeću inicijativu, a to je poziv za učešće na konferenciji za žensko preduzetništvo Stup privrednog razvoja od 11. do 13. oktobra 2013. godine u Herceg Novom, Crna Gora. Poziv za učešće upućen je narodnim poslanicama Dubravki Filipovski i Mariji Obradović, članicama Ženske parlamentarne mreže, organizator konferencije Medijska kuća Biz Life koja snosi troškove učešća. Ko je za? Ima li ko protiv ili uzdržan? E, sada prelazimo na redovne aktivnosti stalnih delegacija. Da, odbor je dao saglasnost takođe za učešće Dubravke Filipovski i Marije Obradović na pomenutoj konferenciji. Sad prelazimo na redovne aktivnosti stalnih delegacija, a to su sastanak Komiteta za kulturu, nauku, obrazovanje i medije Parlamentarne skupštine Saveta Evrope 3. i 4. decembra 2013. godine u Parizu, zatim sastanak Komiteta za jednakost i nediskriminaciju Parlamentarne skupštine Saveta Evrope 5. decembra u Parizu, podkomitet za izbor sudija Evropskog suda za ljudska prava Komiteta za pravna pitanja i ljudska prava Parlamentarne skupštine Saveta Evrope 9. decembra i 11. decembra 2013. godine u Parizu, Komitet za politička pitanja i demokratiju Parlamentarne skupštine Saveta Evrope 10. i 11. decembra takođe u Parizu, Komitet za pravna pitanja i ljudska prava Parlamentarne skupštine Saveta Evrope 12. decembra u Parizu, Monitoring Komitet Parlamentarne skupštine Saveta Evrope 13. decembra 2013. godine u Parizu i Biro Parlamentarne skupštine Saveta Evrope 16. decembra 2013. godine u Parizu. Ja vas molim da konstatujemo ove redovne aktivnosti stalnih delegacija, da li ste saglasni? Dobro. E, sad prelazimo na treću tačku dnevnog reda, to su izveštaje o realizovanim posetama.
Takođe, prvi je izveštaj o učešću stalne delegacije Narodne skupštine Republike Srbije pri parlamentarnoj skupštini OEBS-a na 22-godišnjem zasedanju u Istanbulu u Turskoj od 29. juna do 3. jula 2013. godine. Onda zatim izveštaj o učešću delegacije Odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku na prvom sastanku članova parlamenta zemalja potpisnica ugovora o osnivanju energetske zajednice koji je održan u Beču 4. jula 2013. godine. Zatim izveštaj o učešću delegacija Narodne skupštine Republike Srbije na 41. sednici Odbora za ekonomiju, trgovinu, tehnologiju i ekologiju parlamentarne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje u Gandži, Azerbejdžan, 4. do 5. septembra 2013. godine. Sada vas molim da glasamo o ovim izveštajima. Ko je za? Ko je protiv? Ima li ko uzdržan? E, sada prelazimo na tačku 4, ostali realizovani kontakti. To imamo zabelešku o razgovoru predsednika Odbora za spoljne poslove Narodne skupštine Republike Srbije Miloša Aligrudića sa Arsenom Ajsinom, drugim sekretarom ambasade Ruske federacije u Beogradu, održanom 28. augusta 2013. Zatim imamo i zabelešku o sastanku predsednice poslaničke grupe prijateljstva sa Marokom Narodne skupštine Republike Srbije Smina Obradović sa ministrom savjetnikom ambasade Kraljevine Maroku u Beogradu koja je održana 4. septembra 2013. godine. I imamo zabelešku o razgovoru Aleksandra Đurović, šefa stalne delegacije Narodne skupštine Republike Srbije u parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope i dr. Dijane Vukomanović, šefa stalne delegacije Narodne skupštine Republike Srbije u parlamentarnoj skupštini OEBS-a sa Dauletom Tulkabajevim, savjetnikom u ambasadi Kazahstana u Budimpešti, održanom 10. septembra 2013. godine. Odbor je konstatovao ove navedene zabeleške, takođe i vas molim da to konstatujemo. Zatim imamo izmene i dopune u poslaničkim grupama prijateljstava, izmena u sastavu poslaničke grupe prijateljstva sa Holandijom. E sad samo da vidimo ko je narodni poslanik, koji pristupa tu. Da. Ko je to? Pa može samo da se... Neven Cvetićanin. Da, želi da postane. On želi da postane, da. I imamo izbor novog predsednika poslaničke grupe prijateljstva sa Irakom da imenujemo gospodina Dragomira Karića. Sada treba da glasamo izbor Dragomira Karića. Aha, šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke, Zoran Babić, obavestio nas je da dosadašnji predsednik poslaničke grupe prijateljstva sa Irakom, Otto Kišmarton, nije u mogućnosti više da predsedava ovom grupom i predložio novog kandidata za predsednika poslaničke grupe prijateljstva sa Irakom, Dragomira Karića. Budući da se u sastavu ove grupe nalaze poslanici samo SNS-a, pretpostavljam da nema drugih kandidata. I sada vas molim da pređemo na glasanje vezano za izbor predsednika poslaničke grupe prijateljstva sa Irakom gospodina Karića. Ko je za? Ima li ko protiv ili uzdržan? Ne. I sad prelazimo na razgovor sa novoimenovanim ambasadorom, gospodinom Oginom Pribićevićem, pre odlaska na diplomatsku dužnost. Da vam poželim dobrodošlicu u ime svoje lično i članova odbora za spoljne poslove. Obično je praksa nekih desetak minuta da prosto izložite vaše teze, s obzirom da ih mi svi imamo, da ste ih dostavili na vreme, tako da evo možete da uzmete reč, a kasnije otvaramo raspravu. Hvala. Hvala. Dame i gospodo, uvaženi poslanici, veliko mi je zadovoljstvo i čast da mogu da vam... se čujemo, čujemo se. Sigurno da mogu da u desetak minuta govorim o tome kako ja vidim moj budući boravak u Britaniji u svojstvu ambasadora Srbije u Velikoj Britaniji, šta bi bili neki naši najvažniji prioriteti, a naravno sve to u skladu sa politikom vlade Republike Srbije i vašim ostalim stavovima kada je u pitanju spoljna politika. Znači, ono što je na početku interesantno i što je posebno za mene jako interesantno, moram vam reći da ja odlazim u Veliku Britaniju u trenutku koji je politički jako zanimljiv za ovu značajnu zemlju. Dve su stvari u pitanju. Jedna jeste najava sadašnjeg premijera Kameruna da će, ukoliko konzervativna partija dobije naredne izbore u Velikoj Britaniji, da će ona raspisati referendum oko ostanka ili izlaska Velike Britanije iz Evropske unije. To je svakako izuzetno značajna stvar koja po posledicama svakako neće se ograničiti bilo kako da bude na samu Veliku Britaniju, nego će, s obzirom da je reč o
članici Saveta bezbednosti, je li jedna od velike četvorke u Evropskoj uniji i svakako uz Francusku i Nemačku najznačajnijoj zemlji Evropske unije. Druga tema jeste referendum u Škotskoj. To je tema koja naravno i nas zanima kao i ova prva. To su teme koje direktno se tiču i naše unutrašnje politike i svakako je veoma zanimljiva. Ja ću se u granicama svojih mogućnosti truditi da obe ove teme ispratim, da što više obavim razgovora, da analiziram, da razgovaram sa ljudima o tim temama i o tome naravno informišem i ministarstvo i vas ovde i vladu i sve koji su zainteresovani za ove dve teme koje su po meni zaista neke od najvažnijih evropskih tema sledeće godine, kao što su ove godine bio recimo izbori u Nemačkoj, jedna tema koja je privlačila veliku pažnju, sledeće godine su to svakako ove dve teme. Ja sam već sad, da kažem, razgovarao, gledao sam naše papire iz ministarstva, razgovarao sam sa britanskim diplomatama i nekakve procene su sledeće na današnji dan i tu se naravno i oni i ja se ograđujem s ovim, jeste da kako sad stoje stvari u Škotskoj nema raspoloženja za otcepljenje od Velike Britanije, ali moramo podvući vrlo jasno da se to preko noći faktički može promeniti jer je to jedna jako osetljiva tema, odnosi Škota i Engleza, kao što znate kroz istoriju, vrlo senzitivna tema i rekao bih da se za sad premijer Kamerun vrlo, vrlo pažljivo ponaša i svakako gleda da nigde se ne dopusti nekakva optužba na njegov račun ili vlade da vrše majorizaciju ili dominaciju u odnosu na Škote. Za sad, moram reći ponovo za sad, tu bi se ograničio, on to dosta vešto radi i raspoloženje nije da otcepljenje, ali ponavljam, to je na današnji dan, a do referenduma ima još puno vremena i ko zna kako će se stvari razvijati. Što se tiče druge teme, svi se slažu da je mnogo osetljivija tema oko ostanka, jer verovatno i vi pratite kroz štampu, vrlo je jaka struja u Velikoj Britaniji, ona nije samo u konzervativnoj partiji, imamo sada i partiju koja zagovara izlazak iz Evropske unije. Britanci su tradicionalisti i prosto je vrlo snažan taj pokret struja koja želi da smatra da Britanija ne treba da žrtvuje obeležja svog nacionalnog suvereniteta, kao što znate nisu ni u monetarnoj uniji, imaju niz posebnosti u odnosu na Evropsku uniju i po oceni i britanskih diplomata s kojim sam razgovarao, ta tema je, da kažemo, onako osetljiva i prosto vidjet ćemo kako će se stvari dalje razvijati. Ima tu više opcija ukoliko bi pobedili konzervativci, sad kako bi se oni postavili, pa ima 1, 2, 3, 4 uslova, pa sad ako pobede laburisti, ima 1, 2 opcije, ali ne bih preterano sad više o tome govorio. To su svakako dve teme koje svako ko se bavi političkim naukama i uopšte društvenom teorijom i ovakvom jednom diplomatskom profesijom predstavljaju veliki izazov u svakom pogledu. Znači, ponavljam, to su teme koje će imati veliki uticaj i na budući razvoj Evrope, s obzirom da je Britanija jedna od tri najznačajnije članice Evropske unije i zemlja koja je članica Saveta bezbednosti, zemlja sa posebnim odnosima sa Sjedinjenim Američkim Državama. Šta bi bili prioriteti naši u svemu tome? Naravno, ostaje i dalje kao jedan od nekoliko najvažnijih tema jeste naši razgovori oko Kosova i Metohije sa Velikom Britanijom. Kao što je poznato, mi imamo različite stavove po tom pitanju, tako da prosto ti stavovi se sigurno neće približiti, ali kao što i vidimo sada od izbora nove vlade, postoji jedan trend da se vrlo, da kažem, tesno radi sa Velikom Britanijom, o čemu govori vrlo jedna pozitivna stvar, da je u poslednjih godinu dana dva puta William Hague boravio u Beogradu, britanski državni sekretar. Jednom prilikom, kada je on bio, ja sam imao priliku, on je tražio da se vidimo, imali smo priliku da razgovaram i moram reći da me je zaista, da kažem, i prijatno iznenadilo i, da kažem, drago mi je da je Velika Britanija pokazuje interes za ovo područje i on lično. Ovde oko Kosova, znači, ne bi išao dalje, možemo razgovarati, jeste, naravno, mi imamo različite stavove, ali ono gde mi možemo da radimo jeste da pokušamo da dođemo do što bolje pozicije kod Britanaca kada je u pitanju sever Kosova i da prosto ukupno položaj našeg naroda na severu i Kosovo i Metohije, koje je naravno deo naše teritorije,
da ga prosto kod tako velike sile, kao što je Britanija, pokušamo da se izborimo za što bolje pozicije. Ponavljam, njihov stav sigurno nećemo promeniti, ali ne verujem da će ni oni naš. Ono što je dobro jeste da ta aktivnost je izuzetno živa između Britanije i Srbije u poslednjih i nekoliko meseci, a zadnjih godinu dana evidentno što se vidi po posetama. Druga tema jeste Evropska unija, gde Britanija nas naravno podržava, čak bih rekao intenzivnije nego neke druge velike zemlje. Generalno oni su dosta pozitivni prema procesu proširenja uz naravno uslov ispunjavanja kriterijuma i tu opet postoji neki, da kažemo, mali prostor za nas, diplomatski prostor koji možemo iskoristiti u našu korist, imajući u vidu da je taj britanski stav nešto pozitivniji, ne samo prema nama, nego i svim zemljama u ovom delu Evrope u odnosu na neke druge značajne i uticajne sile u Evropskoj uniji. Treća tema koju bih ja želeo posebnu pažnju da posvetim jeste ekonomska pitanja. Vi ste videli u izjavama naših najviših predstavnika izvršne vlasti se ta tema potencira, ja bih rekao s pravom, zato što svesni smo u kojoj smo mi poziciji danas i standarda našeg i života našeg i mislim da u tom smislu je svaka intenzivnija saradnja sa Velikom Britanijom veoma dobro došla. Velika Britanija u suštini, rekao bih, ima prilično, da kažem, male investicije u Srbiji, to je nešto ispod, rekao bih, pola milijarde evra u prethodnih desetak godina. Najveći investitor ovde je British American Tobacco, koji je kupio fabriku u Duvana u Vranju i oni baš na današnji dan imaju proslavu 10 godina rada u Srbiji. Znači, jedan od mojih poslova, pored ova pomenuta dva malo pre, bi bio da pokušam da nekako Srbiju, da kažem, približim više britanskim investitorima, imat ćemo priliku već krajem ovog meseca, imat ćemo investicionu konferenciju gde će govoriti i premijer i prvi potpredsednik vlade i ministar finansija, gde ćemo pokušati da prosto pokažemo Srbiju, da približimo Srbiju jednom širem krugu britanskih investitora, mislim da je to izuzetno značajno. U ovom trenutku, ponavljam, to je British American Tobacco koji je najveći investitor, iako to nije neka investicija, svaka je velika naravno, ali prosto mi želimo mnogo veće i nama su potrebne investicije od pola milijarde, milijardu, a i ova svakako je respektabilna, mislim da je 200-300 miliona. Od naših fabrika najveći izvoz ima Tigar i to je ogroman deo u našoj trgovinskoj razmeni koja je opet daleko od toga da bude onakva kakva mi želimo. Problem je, evo i jutro sam razgovarao sa britanskim diplomatama, problem je u tome što naravno prosto oni smatraju da ovde moraju se poboljšati uslovi. Znači ono sve klasično što čitamo svaki dan po novinama, znači od birokratije, administracije i tako dalje i mislim da je to ključno što treba ovde da poboljšamo. A drugi problem jeste u tome koji je objektivne prirode, a to je da Britanija kao sila, za razliku recimo od Nemačke, mnogo više gleda put Azije, Bliskog istoka nego ovih naših krajeva. I to je sigurno razlog što njihove firme nisu ni izbliza prisutne ovde, poput nemačkih, austrijskih ili italijanskih, a s druge strane, kao što znate, i Britanija se dosta svoje industrije oslobodila i nije u toj meri industrijski okrenuta kao recimo Nemačka, koja ima jednu vrlo snažnu osnovu u industrijskoj bazi. Znači, ja bih svakako taj svoj posao u tom smislu gledao i dosta vremena bih odvojio pokušaju da uradimo nešto. Mislim da je tu vrlo važno da se nekakav rezultat napravi. Ja moram da kažem s ponosom da zajedno sa svojim prethodnim sastavom ambasade u Berlinu u velikoj meri smo doprineli da firma Leoni dođe ovde u Srbiju, dole u Prokuplju, to je 20 miliona evra i to je nastalo kao rezultat, da kažem, skoro godinu dana našeg upornog rada na traganju za nemačkim investitorima. Mi smo bili vrlo, da kažem, vredni i uporni u tome, obilazili smo sajmove, što je u Nemačkoj lakše, jer tamo se ljudi mnogo vole tu instituciju sajma, to je neverovatno, vole da jedu, idu, vode decu i tako, i prosto smo se i mi na to navikli, onda smo obilazili sajam po sajam, Hanover, Stuttgart, Minhen i tako smo na jednom sajmu naišli na ovu firmu Leoni, na nekom štandu, i
Meni se taman sin rodio, ja sam njega vodio, možda imao 6 meseci i nekoliko saradnika i supruga, mi smo svi onako išli i to je valjda bilo simpatično tom čoveku, gospodinu Hamanu, on je izašao i prvi razgovor je upravo na tom štandu obavljen u Hanoveru na sajmu i mi smo onda njih pozvali, oni su bili u Maroku, u Rumuniji i planirali su negde drugde da idu, mi smo rekli zašto ne dođete u Srbiji, imate to, imate povlašćeno za Rusiju i tako i eto tu je sada došao, Leon je došao u Prokuplje. Znači, prosto mislim da je rezultat moguće napraviti, ali odmah bih rekao da je Nemačka tu vrlo specifična, u Britaniji to će ići mnogo teže, s obzirom i da oni gledaju u drugom pravcu, ali nije nemoguće. Znači, prosto morat ćemo da radimo na tom pitanju. I sledeća tema, ne bi širio prioritete, jer prioritete uvek mora malo da bude. Četvrti prioritet jeste nauka, kultura i, da kažemo, uslovno rečeno neko, ali najuslovnije, rebrandiranje Srbije. I dalje, Srbija, kao što vidite i po medijima britanskim, kao što možete vidjeti i po papirima Ministarstva spoljnih poslova, dosta se spominje u kontekstu prošlosti koju mi želimo da prevaziđemo i mislim da puno radimo na tome kroz aktivnosti i prethodne i ove vlade, ali prosto mislim da Srbija treba da se prepoznaje po nečemu drugom, a ne po nekim tragičnim događajima iz bliže prošlosti. To će naravno isto jako teško ići, ali mislim da nije nemoguće raditi na tome, posebno sa britanskim medijima, sa britanskom naukom, kulturom. Imam dosta, da kažem, dobrih saradnika u Londonu, od kojih se neki baš dugo bave medijima, a ja sam sam jako dugo prisutan u Engleskoj, gotovo 20 godina, više puta sam boravio na Oksfordu, u univerzitetu, deda mi je tamo doktorirao, otac, i ja sam puno proveo, tako da jako puno znam ljudi iz toj sfere, a bio sam 2 puta i stipendista po 6 meseci, po 3 meseca Reuters fondacije, kroz koju sam imao prilike da upoznam veliki broj novinara, Independenta, Guardiana, Timesa, Financial Timesa i tako. Znači, prosto taj lični kontakt mi je vrlo važan i ja ću iskoristiti maksimalno koliko mogu te lične kontakte s tim ljudima da razgovaramo, da pričamo i prosto, eto, nadamo se iz toga neki mali, mali napredak da može da se napravi. Ponavljam, to će biti onako jedva možda vidljiv, ali da ako se vidi i pod lupom, bit će dobro, jer mislim da nama treba puno, puno vremena da i popravimo i ekonomsku situaciju i da to jednu vrstu rebrandiranja Srbije napravimo, ali ja sam pun optimizma i energije i vere da može da se uradi to, naravno sve zajedno sa Ministarstvom spoljnih poslova, Vladom Srbije, Skupštinom Srbije i samo svi zajedno možemo da uradimo kroz tu zajedničku saradnju, a tu se očekuje naravno i od vas doprinos u smislu parlamentarne saradnje. Mislim da su tu Britanci itekako interesantni za to s obzirom na svoju kulturu i tradiciju i tu zapravo najviše treba i očekivati, da kažem, i vaših poseta i vaših dolazaka i razgovora, jer sami znate šta znači u Britaniji MP, to je nešto što je institucija mnogo više nego u nekim kontinentalnim zemljama. MP je stvarno institucija uvek bila u Britaniji, to smo i učili na fakultetu, član parlamenta. Tako da, u tom smislu očekujem i vaš veliki doprinos tom poboljšanju odnosa sa Velike Britanije i završavam tim da kažem da stvarno unazad možda godinu dana i recimo 6 do 9 meseci odnosi su onako što kažu diplomate primetno u jednom uzlaznoj fazi. Tako da je lepo ići za ambasadora kada se odnosi se nalaze u jednoj takvoj uzlaznoj fazi. Eto, ja mislim da sam i sad predugo govorio, ali to bi bilo to, sad sam raspoložen da pričam. Hvala vam na vašem izlaganju. Evo sad prelazimo na raspravu, ako ima neko pitanje od člana odbora. Evo, gospodin Neven Cvetičanin. Zahvaljujem na reči, ja svakako ne bih da postavljam pitanja budućem ambasadoru po svemu sudeći u Velikoj Britaniji, samo bih dodao nekoliko reči o lično Ognjenu Pribičeviću, s kojim sam imao čast i zadovoljstvo da radim na Institutu društvenih nauka i samo bih istakao da je dobro i za državu Srbiju što šalje jednog vrhunskog naučnika iz oblasti društvenih nauka, što šalje čoveka koji je boravio i na najboljim univerzitetima, ne samo u svetu, već i u Britaniji, kao što je recimo
Oxford, gde sam i sam imao prilike da boravim i mislim da je upravo to dobar način da promovišemo i nacionalni interes i konačno mislim da je Institut društvenih nauka koji je pre toga dao i Koštunicu i Đinđića i Mićuna i ostale, ostao samim tim jedno malo jezgro regrutovanja ljudi za najviše državne položaje. Hvala. Ništa vi. Da li se još neko javlja za reč? Želimo vam sreću. Želimo vam sreću i uspeha u budućem radu. Hvala. Zahvaljujem vam se na današnjem sastanku i vama i predstavljivim i tajstva spojnih poslova. Mi sada prelazimo na 8. tačku dnevnog reda. Razno, da li ima neku sugestiju ili nešto? Da, prelazimo na 8. tačku dnevnog reda. Tačku razno, da li ima neko nešto po tačkom razno? Ništa, hvala, najlepše, završen je 20. sesija, gospodine Konstantinoviću.